Ajmo, Ester. Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, ja sam Nenad i ovdje tu sa novim videom i za danas imam novu celebrity dramu, ali ovo nije celebrity drama, ovo je celebrity veza, odnosno celebrity raskid, odnosno celebrity ne znam šta posle svega što sam našao vezano za ovo, da li je to uopšte nekad bila lepa veza ili nikad nije bila lepa ili šta. Ali, ja ću vam sve to preneti u ovom videu, onako lepo da uživate kao što sam i u prethodnih par videa, tako da, odgledajte sve, uživajte, nemojte se stidite bukvalno da budete na mom kanalu po ceo dan. Jer vidim da vam je u posljednje vreme jako zanimljivo, tako da slobodno to radite, karantine, svako ne znamo šta da radim. Okej, znači, nisam ni rekao o čemu pričam. Danas ću vam pričati o vezi Selene Gomez i Justin Biebera, o kojoj svi 100% znate barem nešto. Ako ne znate ništa o njihovoj vezi, znate o njima ili znate neke njihove pesme, u to sam 100% siguran, ono, bar nešto. Pošto dosta ljudi misle da ću biti onako nekako bias prema Seleni i okrenut više ka Seleni, kako je Selena upravo, ona samo zato što je ona drugarica sa Taylor, odmah kažem da ove videe koje imam, ja logično da nekog od te dve osobe kad pričam o njima uvek više volim, ali ću vam iznati onako činjenice kako jesu i jednostavno, i ako jesam na Seleninoj strani, to je zato što su takve činjenice, i ako sam na Justinovoj strani, to je zbog toga što su takve činjenice, ali opet, to je to, uglavnom, mislim, samo pričam ovako, znači ne biram strane i to je sve, i ako hoćete još ovakvih videa, ostavite like na ovom videu i pišite mi u komentare koje osobe želite. I da, prijavite se na moj kanal, obavezno. Obavezno, idemo 82.000. Cijelo njihovo druženje je počelo još tipa 2009. 10. godine, kada je Justin pevao Seleni nešto na sceni i oni su tu bili kao mi imamo 12 godina i mi ima se ljubi. Uglavnom nemaju 12 bukvalno, ali dobro. U stvari on je možda imao, ne znam, šalim se, nije imao 12. Uglavnom, prvi put, sad ću vam pričati odmah čim je počela veza, neću vas davim se tim ranije, zato što samo ima jedan jako smješan intervju gde je Selena Gomez bila kod nekog u emisiji, ne sećam se tačno kod koga, i pitali su je kao, e šta je sa Justinom ovo ono? I ona kao, no, he's my little brother, kao mlađi brat. Oh no, he's like my little brother, I don't... Ono i godinu dana posle toga, kad je došla u tu emisiju opet, bili su kao, a, zar nije tebi Justin mlađi brat ovo ono? Uglavnom, njihova veza je počela 2011. godine, navodno, onako kako se zna, u februaru kada su bili na Vanity Fair Oscar After Party-u, gde su viđeni zajedno, gde su došli zajedno, gde su i sve su rešili. I ljudi su onda znali napokon da su njih dvoje stvarno zajedno i da nisu samo prijatelji, odnosno brat i sestra, što bi Selena rekla. Ok, prva drama koja se desila u njihovoj vezi jeste bila kada je Marija Jeter, ne znam kako se izgovara njeno prezime, uglavnom kasnije te godine 2011. rekla kako je trudna sa Justinovim detetom. I sada, to je meni, evo, on je 94. godište, ja mislim, to je 16, 17, zamislite da je 17 godina sa nekim, nekog ostavio, mislim, tu u stvari nije tako malo sa koliko danas ostavio, ali dobro. Tada je nastao haos i skandal oko svega toga, kao wow, da li Justin može sa toliko godina da bude tata, šta se dešava, ali posle ovih testova za to ko je čiji otac, značeno je da Justin nije otac tog deteta, tako da, hvala Bog, dobro, nismo, nećemo još jednog Liama Payne-a. Tako da, okej, e sada. Znači, njihova veza je tako tekla, ne znam, nemam blage za šta se dešavalo, zato što toliko informacije ima. Uglavnom, prvi raskid koji se desio jeste bio novembra 2012. godine. Navodno, zbog toga što je Selena imala problema sa poverenjem, nije mu toliko verovala, zato što su bili jako udaljeni, što je stvarno jako teško. Znači, to je jako teško za bilo kog celebritija da bude u stvari u vezi sa drugim celebritijem. Jer Justin kao sobstveni pevač ima svoju turneju za svoje albume i ide na jedan deo sveta u jednom vremenu. Selena ima svoje albume isto kao pevačica i nekada glumica i odvojena je na drugu stranu sveta. Ima i ona svoje turneje i onda se jako retko viđaju. I plus, konstantno su sa drugim ljudima po cijelom svetu. Zato je i okej imati probleme sa poverenjem u cijeloj toj vezi jer kao to je nešto što je za očekivati ako se osobe ne viđaju toliko često i konstantno su razdvojene sa različitim ljudima. Par dana nakon toga što su bile kao te vesti su njihove raskinuli su opet viđeni zajedno na večeri, opet navodno kao prijatelji. Uglavnom svaki put kad su se mirili su stvari navodno postajali bliski prijatelji. Close friends na Instagramu. Ali, eto, okej. Par meseci kasnije, opet, Selena je došla kod Davida Lettermana, to je ono kao talk show, night show, gde je već bila ona onako, najavila je da je solo, da nema nikog u vezi i da mogu da najave, zato što I want a boyfriend. I want a boyfriend. But
they just keep hitting dead ends. Uglavnom, ona je rekla kako je solo i onda je David Letterman rekao kao, znaš, Justin, kad je prošli put bio kod mene, rasplakao sam ga. I Selena je onda rekla, that makes two of us, kao, ja sam ga rasplakala, ono. Dobro, što je nizak udarac. Opet nije ništa strašno plakati i sve to, ali to su neke stvari koje se, po meni iskreno, ne pričaju na televiziji ako si poznata ličnost, jer kao ne ideš toliko duboko u svoju privatnost i o sve to. Opet, nakon par meseci je Justin počeo konstantno da izbacuje slike na Instagramu njegove i Selenine kao throwback, njihove stare slike, iako tad navodno nisu bili zajedno u vezi i onda su 2013. godine saznali i uhvatili Selenu na njegovom koncertu u Norveškoj, u Oslu, gde je ona bila sa njim, što automatski znači da, ono, da su opet bili zajedno, kao što bi ona iz Amerike išla u Oslo da gleda njegov koncert, izvini, imaš toliko koncerta ovde, tako da su ljudi kontali, ono, on kači slike, ona je bila na njegovom koncertu. Zajedno su, što da ne. Posle toga je Justin izbacio svoj album Journalist. Nikad ne znam kako se taj album zove. Journalism, ne znam, nemam pojma. Ali jako volim taj album, ima jako dobre pesme. I lead single sa tog albuma je bila pesma All That Matters, koja je o Selena Gomez. I sjećam se ja, čak kad sam bio mali, da je oko tog spota bila fama, zato što kao ako je toliko pesma o Selena Gomez, koliko ona tebi znači, zašto je neka druga devojka u spotu. Ali ljudi, shvatite, oni su pevači, neće konstantno biti zajedno u spotu, kao eto, kao Jay-Z i Halsey imaju Himena i šta će sad? Ništa, Jay-Z i Halsey, to je dobra ideja za sljedeći video, wow! I na tom istom albumu se našla i pesma All Bad, gde priča kako su Selenini prijatelji ljubomorni, što oni nemaju tako nešto i kako pokušavaju jednostavno da unište, ali on u stvari nije toliko loš kao koliko oni njega njoj predstavljaju i tuvaju u glavu to sve. Ciljano na Taylor Swift, zašto Taylor Swift nije bila njegov fan, jer je od početka znala kako će se završiti ta veza, kao što i sve Taylor Swift zna, zato što je Taylor Swift najveći genij na svetu. Šanim se naravno, ali opet kao nije ih podržavala, nije podržavala tu njihovu vezu, iako je sve vreme bila najbolja drugarica od Selene Gomez. Okej, dobro, i oni su se onda pomirili i bili su ponovo u vezi i došli su na Fashion Week u Pariz zajedno. Odakle su trebali i da odu zajedno, što je očekivano, ako dođete kao par i da odete, ali Justin je otišao sa Kendall Jenner, sa kojom je Selena već imala problem, i posle te večeri su Justin i Kendall viđeni kako zajedno večeraju. I onda je Selena došla i rekla, na šta sad, boli me da ne kažem sad šta, odoh ja nazad, odoh sama nazad kući, i otišla je sama kući i kačila je na Twitter kao solo flight, uživam, so happy to be home, ovo ono bla bla bla. Okej, i okačila je na Twitter, ovaj tweet koji je inače sad obrisan, ja ću potrudit ću se da ga nađem, verovatno ga ima neko je screenshotao 100%, uglavnom piše we have to learn the hard way sometimes. Što znači da je Justin opet njoj nešto verovatno uradio i da je ona kao skontala, opet sam se pomirila s njim, bila sam idiot, aj sad kao dosta je više. A možda i nije. I onda je on ovaj kako se zove, u stvari jeste, i onda je on u jednom intervjuu izgovorio kako je moguće da je jedan od faktora njihovog raskida njegova prevara i izjavio je kako, ovo je bila njegova najgluplja izjava koju sam ja našao u toku cijelog ovog videa, jeste kako je jako teško biti tako celebrity, putovati tako i biti u vezi zato što na putu ima toliko prelepih devojaka da je jako teško kao kontrolisati se ovo, ono, vidi, ako voliš nekog, ako si u vezi sa nekim, ako je tolika ljubav između vas dvoje da ste živjeli zajedno sa 18 godina i da ste već tipa, ovo je bilo 3 godine veze sigurno, ne može da ti bude teško da se suzdržiš i da čekaš da dođeš kući kod svoje devojke, a ne da budeš sa svakom drugom devojkom koju nađeš na putu svoje turneje, ali opet, kažem, celebrity i njihov život, to je kod njih sasvim normalno. Nakon toga je Selena snimila pesmu The Heart Wants What It Wants, koju verovatno dosta vas zna, pošto je to bio njen ono kao jedan od najvećih hitova, valjda, gde je cijel spot crno-beli, spot počinje tako što se čuje njeno pričanje kroz plakanje, ono u fazonu i jednostavno to je pesma o njima, kako se sve raspalo, kako jednostavno this is a modern fairy tale, no happy ending. It's getting cold and you're not here, the future that we hold is so unclear.
Jebote, ne smem više nikad da pevam tuđe pesme, bukvalno će me copyrightovati koliko zvučim isto kao Selena. I posle toga je nastupala sa istom tom pesmom na VMAs ili AMAs, nešto od ta dva, nisam siguran, gde je sve vreme bukvalno samo stajala i pevala i u pozadini samo odjednom pojavila ovako kao senka Justinovih ruku i svega ovako kako on drži. I ona se rasplakala, mislim, emotivno, okej, okay. Par meseci nakon toga izjavila kako više nikad neće nastupati uz tu pesmu i neće je pevati jer je jako teško i uvek je vraća. U taj kao najgori period njenog života, tako da, okej, okay, razumem. Ona je okačila sliku na Instagram sa likom iz tog spota, jednostavno samo da promoviše spot i onda je Justin nju otpratio sa Instagrama. Bye, rekao je bye bitch, neću više te gledam. I on je objavio na svoj Instagram post koji kaže Sometimes love isn't a feeling but a choice. Što je po meni, malo glupo kako love može biti choice, ali... Mislim, možeš ti da biraš koga ćeš ti da voliš, ali kao feeling i osjećanje je bitnije. Možda ja samo nisam razumela to što je ono kačio, ali okej. Okay. Uglavnom, nakon sad je tu već prošlo nekoliko vremena i Selena je snimila pesmu I Want You To Know sa Zedom, gde su njih dvoje bili u toj nekoj tajnoj vezi koju je ona tek kasnije potvrdila, ali nije to nešto dugo trajalo, tako da Selena i Zed... Onda je došlo vreme na album Purpose, gde je Justin... Ne. Jeste, Where Are You Now, izbacio spot gde ima puno grafita onako iza sebe, sećam se da je to bio jako cool spot, ono, i ne, u jednom momentu piše Where Are You Now, Selena, zato što je jako puno grafita i kao moraš kočiti svake sekunde, pauzirati svake sekunde da bi vidio sve i našli su to i onda kao, me je došla mecina vrtenice. Ali dobro, okej, okay. Posle toga naravno da su ljudi počeli da smaraju i tabloidi i sve, do duše jedan od najvećih efekata za uništenje njihove cele veze i jeste bio taj svet poznatih ličnosti i tabloidi i ljudi koji konstantno će se mešati u sve i naravno će to u nekom momentu njima presasti i sjebati sve što imaju, hoću li ovu rečenicu reći, bez toga se udavim od podrigivanja. Justin je tek tad, kao to je bilo tipa 2014. ili 15. godina, kada je on prvi put za magazin Complex izjavio kako su njih dvoje u stvari bili mnogo ozbiljniji nego što su ljudi mislili, jer su sa 18 godina već uselili zajedno i počeli su provode konstantno svoj život zajedno i kako je ona bila deo njegovog identiteta i on je bio deo njenog identiteta. Čekajte samo sekundu. Okej, okay, i onda je Selena izbacila album Revival, koji je Justin izjavio kako, nakon 7 meseci je rekao kako još uvek nije poslušao taj album i kako neće ga poslušati jer neće da zna šta je ona rekla za njega. Naravno ga je poslušao u sekundi čim je izašao album, 100% sam siguran, ali dobro. I uglavnom, samo u jednom momentu, iako oni tu nisu više imali komunikaciju, u jednom momentu je likovan njihov duet. I onda su ljudi bili kao, WTF, šta se dešava? Mislim, kao ono, malo pre The Heart Wants What It Wants, nećeš ga više, kao, gde si Selena i ono, duet stiže. Ma nema. I onda su bile spekulacije da je to stari duet koji je bio odavno još snimljen, ali nikad nije izbačen, što je verovatno tako i bilo, mislim, siguran sam. I uglavnom, par meseci posle tog Justin odlazi na Bora Boru sa devojkom koja se zove, nemam blage veze, nisam ni napisao kako se zove, i zamislite šta? Likovana njegova gola slika. Mislim da smo svi već vidjeli tu sliku ono milion puta. Neću vam je ubaciti jer automatski mi video otpada. Ali ta slika, zamislite šta, je likovana baš par momenata pre izbacivanja njegovog albuma Purpose. E sada, cel svet marketinga i sve to, kako to funkcioniše? Funkcioniše će svaki celebrity da doživi neki skandal, moment ili malo posle izbacivanja njihovog albuma zbog promocije. Tako da ni to što je likovana slika nije sigurno slučajno likovana, već kao, daj bre, mislim, šta ima da šetaš ko po Bora Bori ako znaš da ima drugih ljudi koji te u svakom momentu mogu slikati, je poznata si ličnost, mislim ona. U svakom slučaju, kažem, to svi celebrity koriste, znači svi imaju te momente, ja sam 100% siguran i ono, to je jednostavno tako u show biznisu. Okej, okay, uglavnom on je posle toga kad je izašao taj njegov album potvrdio u jednom intervjuu da su Sorry, What Do You Mean i Mark My Words od Seleni, iako sam ja ubeđen da je i Love Yourself,
jako veliki shade this pesma na nju, ali nije to potvrdio. Uglavnom, on konstantno priča kako će je zauvek voleti i kako on nikad neće prestati da je proverava i da gleda kako se ona osjeća, da li je dobro, ono, bla bla bla, ali smatra da svaka veza treba se završi čim postane toksična i čim ljudi počnu da povređuju jedno drugo i fizički i psihički i emotivno i sve, i zato su oni i raskinuli, mislim, pametna ideja. Uglavnom, krajem tog meseca istog, to je bila 2015. godina, eto, očigledno, je Justin viđen kako peva njoj pesmu My Girl u Beverly Hillsu i opet su se oni tu zbližili, šta se sad opet desilo, da li su se opet pomirili ili ne, što je više muka mi, jer ne znam koji put su raskinuli i pomirili se. I samo odjednom je on počeo opet da postavlja throwback slike, ali je došlo do nove godine 2015. na 2016. kada je on na Instagram okačio sliku kako se žvalavi sa Hailey Baldwin, kako se izgovara već ime, ne znam zašto je totalno nebitna ličnost koja nema svoju karijeru osim toga što je trenutno žena Justina Biebera. U intervju koji se posle desio 2016. godine, Selena izjavila kako nema više nikakve veze sa tom vezom i ne želi više nikad da se vrati tome, ali naravno će uvek da se brine o njegovom zdravlju i o njegovom kao well-being, kako se on osjeća i sve to. I Justin je posle toga za GQ magazin pokazao njegovu tetovažu na ruci Selene i rekao je kako traži načine kako će to da preškraba i kako je pokušavao da zatamni lice, ali i dalje se vidi da je Selena i ljudi ga konstantno pitaju za to. Mislim, ako si uradio tetovažu, ćuti i živi sa tim svi. Mislim, što radi tetovažu ako mislite će se pokajati nekad, jebi ga, šta ja sad treba da istetoviram moju devojku iz 7. razreda pa da budem kao, da je obrišem. Selena je počela svoju turneju gde je samo odjednom snimila jednu pesmu i izbacila, tačnije nije izbacila, nego je počela da je peva na turneji koja se zove Feel Me, koja je baš pesma za nekog kad te neko jako povredi. Mislim, oslušajte i sami, ali pesma ima tekstove kao every time your lips touch another I want you to feel me i kao baby as long as you're not with me you'll always be alone, do your days get a little bit colder. U svakom slučaju pesma je u fazonu kao sjebao si sve i sad ćeš zauvek biti sam jer nemaš više mene i to je to, kao ja sam ti, bye bye. Što stvarno jeste za njih dvoje kada pogledate to, oni se vuku već, evo, to će biti već šesta godina kako se, sedma godina kako se njih dvoje vuku u vezi. Ali baš je gadno, kao gadna veza. Sada neko joj je na koncertu nosio znak, ovako, znači papir na kom je pisalo Marry Justin Please. I Selena u sred nastupa uzela i onako ga i bacila ga ovako sa strane. Evo ga snimak, uživajte. Izjavila je opet u intervju kako se ona osjeća kao da njegov stari label pokušavao nju konstantno sabotira dok su oni bili zajedno i dok se sve to dešavalo, zato što svaki njen intervju koji bi ona imala za promovisanje bilo svoje muzike ili bilo čega su okretali na Justina i na njegov privatan život. Do duše, mislim da tu nema šta, bilo ko uopšte pokušava sabotira, jer logično će svi novinari i sve emisije, sve će ih više zanimati tvoj privatan život nego tvoja muzika, tako je, opet kažem, show business, karijere, to je to jednostavno, sve će zanimati šta se dešava tebi lično, a ne tvoja muzika. Onda je Justin opet zapratio Selenu na Instagramu, zamislite to, i Selena kači na Snap kako peva pesmu Let Me Love You, njenu verziju koja je postojala, doduše Justin nikad nije objavio tu verziju sa njom, već samostalno, iako je DJ Snake potvrdio da je postojala i verzija Justina i Selene, što mi je žao što nisu nikad snimili to, jer kao ta pesma je strašno dobra. Ali, dobro, doduše Justin samo odjednom ulazi u vezu sa Sofijom Ricci koja je imala 17 godina, što je pedofilija, ali verovatno je ona htela, ali ne, blage veze, nećemo o tome sad ni da pričamo, i kači sliku na Instagram gde su fanovi počeli da ga troluju i da ga napadaju. I onda je on napisao nešto kao ružno fanovima i onda je Selena rekla ako ne možeš, i onda mu je Selena prokomentarisala sliku kao ako ne možeš da sad ću tačno da vidim, imam. Ako ne možeš da podneseš kao ceo hejt, onda prestani da kačiš slike svoje devojke. To bi trebalo bude specijalno samo kao između vas dvoje i nemoj biti ljut na svoje fanove, oni te samo vole i podržavaju. Što je realno strašno glupo, znači
to nije tvoje mesto bilo da komentarišeš Selena, volim te, ali nikako nije bilo tvoje mesto da komentarišeš, što je i ona shvatila, jer Justin je automatski nju otpratio i ugasio Instagram, i onda je ona došla na Snap i izvinjala se i rekla u fazonu, to što sam uradila je bilo kao sebično i skroz nepotrebno i kao logično. Mislim, razumem, fali joj, ljubomorna je, ali opet neće ni jedno ni drugo da priznaju to, vole se, ali se jednostavno i zlostavljaju međusobno. Uglavnom, Selena je posle toga i ona nestala samo odjednom i sve je se sjebalo i celo zdravlje i problem sa lupusom i sa bubregom i sve, i onda kako se to sve završilo, ušla je u vezu sa The Weeknd-om, ušla je u vezu sa Weeknd-om i Justin je automatski počeo da pljuje po njemu i u intervju je rekao da je njegova muzika sranje i da je ne sluša, i onda je opet par meseci posle toga došao i napravio live i počeo da ga proziva, i onda je Weeknd snimio pesmu sa Navom koja se zove Some Way, gde on u stvari kao clapbackuje Justinu i uzvraća mu, što je realno jako dobro uradio jer i treba to da uradi. Uglavnom, on je smatrao, Justin je konstantno smatrao da Selena samo koristi Weeknda da dođe, da mu vrati ovo ono, iako likuša samo hoće bude u vezi, verovatno, i to je to, prije voli nekog. I da, otkako je ona imala operaciju bubrega, javile su se neke nove spekulacije, se ona i Justin opet viđaju i jedno jutro su uhvaćeni zajedno na doručku, tako da opet je sve otišlo u sranje, zato što su se opet vratili zajedno. I Selena je njemu 2018. godine za rođendan čestitala, tako što je okačila sliku na Instagram i rekla je nekoliko godina, ne znam koliko je to bilo godina, ali ranije je rođena jedna veoma specijalna osoba i dobro. Nakon toga su viđeni zajedno u nekoj crkvi, nemam pojma, svuda tako što su viđeni, i samo odjednom je Justin počeo da se viđa sa Hailey Baldwin. Viđali su je sa njim u crkvi, njihovo su došli u vezu, ušli u vezu, i Selena je obrisala post kako je čestitala Justinu rođendan, i onda je Justin viđen kako ima breakdown i kako plače na Hailey, kako se svađa sa Hailey po ulicama, i kao oboje su otišli downfall jako. I uglavnom, Hailey je onda kao slučajno zapratila Selenu i otpratila, što je jako iznerviralo sve, i svi su počeli onda opet da pizde. I evo, došlo je do 2019. godine, kada je Selena snimila pesmu Lose You To Love Me, izbacila je, gde je napokon priča o tome kako je morala da izgubi njega i kako je morala da ga ostavi da bi pronašla i počela da voli ponovo sebe. Hvala Bogu više, s obzirom da je on oženjen čovek sad sa Hailey. I čim je izbacila tu pesmu, Hailey je na story okačila pesmu od Summer Walker koja se zove I'll Kill You, što su svi već povezali logično da je o Seleni, zato što svakodnevno lajkuje hate komentare o Seleni i sve što ima o Seleni uhodi i isto radi i kopira. Čak je kod Justina, kad je snimao jedan story, snimao je ovako ekran na laptopu i stoji history otvoreno i piše Selena, što znači da je pretraživao to. Tako da, mislim, jako je toksično i dalje kao što i bilo, i najtoksičnije od svega toga jeste što je Selena pre dve nedelje lajkovala jednu sliku u nje i Justina, opet slučajno, samo odjednom. Zašto? Ja stvarno ne znam, ali nadam se iskreno da je to uradila samo zbog promocije ove tri nove pesme koje su izašle. Ako nije, onda ću je prebiti, ne može to da radiš, bukvalno nazvaću Taylor, sad ću reći da pazi na nju, da ne može to da radi tek tako. U svakom slučaju, da, mislim, ono, to je to šta je izbacila, je, da, Selena je izbacila album Rare, gde je pričala o svemu tome, i kao u jednom intervju je rekla kako je bila emotivno zlostavljena od strane Justina kroz celu njihovu vezu i kako je mentalno, bukvalno skroz pukla zahvaljujući njemu i zbog svega toga, što je Justin potvrdio kad je okačio post da je imao problema sa drogom, sa ovim, sa onim, da je zlostavljao ljude koje je voleo, da ih je ovo, no, bla bla bla, i ljudi su mu tapšali na to što je rekao, što samo govori o ljudima, ali dobro, da, to je cijela situacija, a njihova veza, nadam se, će biti tačka na tome zauvek stavljena i da se nikad više neće ništa između njih desiti, jer je to, koliko god nama svima onako spolja delovalo kao najlepša veza, kroz njihovu muziku i kroz sve što su oni radili, se vidi da je to jednostavno najtoksičnija veza koju ja realno znam, onako, bukvalno od celebrity veza.
Tako da, to je to. Nemam više šta da kažem. Vi mi pišite vaše mišljenje o svemu tome. Ako sam izostavio bilo koji detalj, stvarno me nemojte mrzeti dole po komentarima i hejtovati, jer toliko puno ima toga da nisam sve mogao da nađem. Ali, da, mislim, iako me hejtujete, boli me stvarno uvo, ali bitno je da ostavite like na ovom videu, da se prijavite na moj kanal i da ćemo se mi videti i dalje u sljedećem videu, jer ja ću da postojim zauvek. Ćao!